Pozdrav, ja sam Nikola i u ovom videu ću da vam pokažem kako se pravilno koriste planinarski štapovi i koje su im mane i prednosti. Štapovi moraju da budu podešavajući i da imaju dršku u kojoj će vaša ruka da stoji mirno i bez klizanja. Ako hodate sa malim teretom, možete koristiti jedan štap, ali ako hodate sa težim rancem, balans i raspodela tereta je mnogo bolja sa dva štapa. Dužinu štapova prilagođavate terenu na kome se nalazite. Na velikim visinama ili u hladnom području visina štapova ne bi trebala da bude prevelika. Šake bi trebale da budu niže od laktova, u suprotnom cirkulacija je znatno manja i bit će vam mnogo hladnije na prstima. Traka na štapovima se namiče odozdole na gore. Ako vam traka ide preko šake, znači da je niste dobro namestili. Tokom kretanja, ako ste se okliznuli ili treba da se uhvatite, štapove možete slobodno da pustite i šake će vam biti slobodne. Kada ste na usponu, štapovi trebaju da budu kraći i da ih držite što bliže vama. Kada ste na usponu, ugao štapova treba da vam bude prilagođen terenu, tako da kada ih pretiskate na dole, oni treba da vas potiskuju na gore. Tokom spusta štapovi trebaju da vam budu duži i hodajte sitnim elastičnim koracima bez trčanja ili skakanja. Dobra tehnika korišćenja štapova može da smanji do nekoliko tona težine tokom dužeg hodanja. Balans je mnogo bolji i manje su šanse da ćete da padnete ili da se okliznete. Tokom opterećenja štapovi smanjuju fizički napor i smanjuju otkucaj srca s vremena na vreme. Loša tehnika korišćenja štapova može da vam poveća teret koji nosite i dugotrajno korišćenje štapova može znatno da vam smanji osjećaj za balans i kontrolu tela. Pravilno korišćenje štapova može da smanji nekoliko tone tereta tokom dužeg hodanja. Smanjuje bolove u kolenu i nožnom zglobu. Štapovi ne bi trebali da se koriste predugo i poželjno je da imate ranac na kome možete da zakačite štapove kada se nalazite na terenu na kome vam nisu potrebni ili na terenu gde ne možete da ih koristite. Ja sam Nikola, prijavite se na moj kanal i u komentarima pišite vaše predloge na temu kako se koriste planinarski štapovi.